Sutra putujete na festival u Smederevo, da li je sve spremno? Pozvani smo da učestvujemo na Nušićevim danima u Smederevu i ovo po prvi put pozorište Branislav Nušić naše učestvuje, tako da mi je jako drago, mi smo uvek spremni, evo i danas iskoristit ćemo dan da se dobro pripremimo, jer sutra cijel dan nam stoji priprema za predstavu, prvo putovanje, pa onda tamo priprema, predstavit ćemo se smederevskoj publici i eto, moći će da uživaju u našoj predstavi, tako da se iskreno nadam da će i biti nekih nagrada, jer je festival takmičarskog karaktera, tako eto, očekujemo svašta nešto, a i tamo će nas gledati selektor Simon Grabovac, reditelj iz Novog Sada, koji je odabran za dodatnu selekciju za pokrajinsku smotru koja će biti u Stare Pazove. Ovo je 14. izvođenje predstave Bal vampira. Da li ste nešto modifikovali, promenuli u odnosu na premijerno izvođenje? Pa uvek mi tu nešto ubacujemo. Najviše što se tiče kostima, mislim, onako predstava što se tiče režije takva kakva je i ona tako funkcioniše, nema tu nekih znatnih promjena, a što se tiče kostima uvek nešto dodajemo, nešto novo što smislimo ili Ana što smisli da bi trebalo, onda ona to dodamo, dokupimo materijala, došijemo i tako, ima nekih detalja, tako da to još više daje predstavi onako posebnu draž, tako da. I naravno, gledamo da što više igramo, koliko su i glumci u mogućnosti, ili veliki ansambl. Koliko je teško okupiti 65 mladih ljudi na istom mestu i na istom zadatku? Za termin je jako teško uklopiti. Baš smo imali sad problem što se tiče te pokrajinske dodatne selekcije. Danas gleda Simon Grabovac, jer smo mi zakazali 18. pa onda nakon 10 dana se ustanovilo da je taj 18. zauzet, da Stara Pazova treba da gleda, i onda smo mi morali da, jel, otkažemo to igranje, nažalost, što ja baš i ne volim, ali eto, takva je situacija, nije naša greška. A iskreno se nadam da se to više neće ni događati, jer kad je veliki ansambl, onda mi zaista moramo dosta ranije da znamo termine, da bi oni svi mogli prilagoditi svoje obaveze, jer oni idu u škole, tu nam učestvuje hor Šideja, koji imaju isto žene sve svoje obaveze, tako da svi moramo se prilagoditi određenom terminu, tako da jedino je to malo problem. Koliko se ekipa i ovaj tako veliki ansambl od 65 mladih ljudi uigrao za 14 izvođenja na ovoj predstavi? Ja sam uvek zadovoljan i uvek ja tu nešto glumim nekog diktatora, jer je bukvalno disciplina ono što je najvažnije u svakom pozorištu, znači da glumci znaju osnovnu disciplinu, postoje neke pravila koja ne bi trebala da se krše. Desi se nekad stvarno da oni malo daju sebi oduška, da shvate to sve olako, ali mi uvek razgovaramo i u razgovori upravo ono što je najvažnije da bi jedna predstava opstala, jer jedna predstava živi ako glumci žele da ona živi, ako glumci ne žele, reditelj tu može da se uhvati za uši, sve je u glumcima, znači tako da će i ovi vampiri živeti onoliko dugo koliko glumci budu htjeli da je igraju. Kad će šitska publika ponovo imati priliku da vidi predstavu Bal vampira? Ja bih voleo da odigramo još jednom u Šidu i da, pošto nismo ni zabeležili, nemamo video snimak predstave, da je i snimimo i da onako se posle svih tih igranja i uspeha da je odigrao pre šitskom publikom, na kraju da se zahvalimo, jel? Šiđanima što su nas podržali i što nas podržavaju i dalje, i to je tako jednostavna predstava, pogotovo u amaterizmu kad je veliki ansambl, ne žive dugo, zato ih treba što češće igrati, jer se glumci jednostavno odu na fakultete, odu svojim životom, dolaze nove generacije, nove predstave, tako da eto mi, mada ja verujem da ćemo igrati još ove vampire i bit će u Šidu uskoro sigurno. Hvala vam na razgovoru.